Ceco, dakle, danas, kao što si rekla, od 8 sati Beograđani mogu da dođu ovde u halu 3. Nije potrebno da ponesu onaj papir, odnosno evidenciju da imaju zakazan termin. Dakle, dolaze bez zakazivanja. Potrebno je samo da kada uđu u halu 3 popune ovaj formular, odnosno saglasnost za sprovođenje imunizacije i onda odlaze da prime, dakle, AstraZeneca vakcinu. Sa mnom zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa ja sam ovde kao i svakog jutra da proverim da li je sve spremno za vakcinaciju. Danas imamo poseban dan, danas prvi put zakazujemo, odnosno prvi put imamo vakcinaciju bez zakazivanja. Vi znate da je u Beogradu zaključno sa jučerašnjim danom vakcinisano preko 29% ukupne punoletne populacije, odnosno tačno 29,02 ili 408.295 građanki i građana. Revakcinisano je ukupno 18,02% punoletne populacije, odnosno 253.615 građanke i građana. Ono čime smo posebno ponosni u Beogradu, to je što je u populaciji između 65 i 74 godine, zaključno sa jučerašnjim danom vakcinisano 58,11% populacije, što znači od 1000 građanke i građana starosti između 65 i 74 godine, mi smo već vakcinisali 588, što je velika pobjeda i veliki uspeh. Danas, kao što znate, protekle nedelje smo počeli vakcinaciju po selima i ta vakcinacija ide odlično. Dešavalo se u nekim selima da smo vakcinisali 190, 150, 200 ljudi, a bilo je 2, 3 ili 5 prijavljenih na e-upravu. To samo govori da deo stanovništva nije se prijavljivo, iako žele ljudi da se vakcinišu, i kada dođemo u selo sa mobilnom ekipom, kada vide da je vakcinacija moguća tu na licu mesta, ljudi naravno dođu i vakcinišu se. Od petka smo počeli vakcinaciju u velikim preduzećima. Prva je Mei Ta, sad će biti Aldahra, pa i druge velike kompanije. Tu pozivam kompanije da se prijave preko privredne komore kako bi obavili vakcinaciju. A danas ovde počinemo vakcinaciju prvi put ljudi koji se ne prijavljaju sa vakcinom AstraZeneca. Ja se nadam da će danas veliki broj građanki i građana Beograda iskoristiti ovu priliku. Naravno, posebno mi je zadovoljstvo što u studiju dr. Bekić, on je pravi heroj ove vakcinacije, jer on vodi, tako je, i želim da mu se zahvalim, jer on vodi naše punktove na sajmu. Na ovim punktovima ukupno je dato skoro 200.000 doza, što je, ako pogledate, da je oko 660.000 dato na teritoriji grada Beograda. To je znači otprilike 1/3 svih vakcina koje su date na teritoriji grada Beograda, data je ovde u hali 3 i hali 11, i to zahvaljujući neverovatnom radu i doktora Bekića i svih ljudi iz Doma zdravlja Savski Venac i naravno drugih domova zdravlja i drugih bolnica koji dolaze ovde i pomažu. Tako da jedini put da izađemo iz ove situacije, da se vakcinišemo, ili ćemo se svi vakcinisati ili ćemo se svi zaraziti. Moj poziv je svim građankama i građanima Beograda da nastavimo s ovim tempom. Ponosan sam na njih, zaista radimo sjajno, zaista se u Beogradu najbolje u Srbiji obavlja vakcinacija, zato što se mi kao lokalna samouprava bavimo vakcinacijom, zato što smo svaki dan na terenu i ne želimo da jedna građanka i građan ostanu bez vakcine ako žele da se vakcinišu. Nastavimo li ovim tempom, brzo ćemo izaći, doći u situaciju kao što je Izrael, koji je recimo juče otvorio hale za gledaoce koji se otvorio, samo zato što su se vakcinisali i zato što su veći broj građana vakcinisali. Naš repar je Izrael, mi smo, zahvaljujući predsedniku Vučiću, imamo dovoljno vakcina, mi, zahvaljujući tome što je na vreme obezbedio vakcine, smo lider u Evropi, jedna od najuspešnijih svetskih zemalja, i mi smo zemlja koja treba da nameće trendove i koja treba da kreira politika kad je u pitanju zaštita od COVID-a. Hvala vam, gospodine Vesiću, na ovom razgovoru. Dakle, hala 3 je trenutno prazna, kao što možete vidite, nema ljudi, ali verujem da će od 8 sati do 15:30 biti dosta onih koji će doći da bez zakazivanja ovde danas se prime AstraZeneca vakcinu.